Ulična hrana u Aziji je raznovrsna i po meni su tajlandska i vijetnamska kuhinja jedne od najboljih koje sam probao. Ipak, što bih jeo normalnu hranu kad ima i nenormalnu? Po znacima navoda, naravno ovde je to uobičajeno i ovo je samo kulturološka razlika preko koje neki ne mogu da pređu. Ja mogu do neke granice. Nadam se da ne jedete u ovom trenutku dok gledate, a ako jedete, prijatno. Vatreno krštenje, krećemo od skakavaca, to je nekako okej. Ok, tekstura nije loša, ukus je suncokret, kokice, nije strašno. Zapravo je dobro, probat ću još jednog. Usoljen je, pa i stavili su mu neki kao sos, tako da je okej. Idemo dalje. Neću vas lagati, pojeo sam oko 7-8 komada i skroz su okej. S ovim ću da iščačkam zube posle. Sebić. Dobro, aje, ne moram toliko baš. Manje tipe, neću pojem. Svilene bube. Dosta usoljeno. Slično je kao ovi cvršci. Tekstura je podnošljiva, nije, ja sam mislio kao da je gnoj. Dobra je. Vrlo je bitno napomenuti da ja ne jedem svinjsko i jagnjeće pečenje, većinu vrsta ribe jer mi smeta miris, tako da ako ja mogu da jedem ovo, možete i vi. A sad škorpija, ajde. Okej, delo mi nejestivo zašto treba mi meso. Izeo sam malo, ali sam pljunuo deo jer je tvrd, nekako ne može da se sažvaće. Tako da ću probati ovaj ovde, što mi deluje mesnatije. Do koga moram doći preko par nožica. Nožice. Ovde već osjećam jako gadnu teksturu. Mekano je. Ali deluje praznjikavo, vidi. Nema ništa. Nisam zadovoljan škorpijom. Žalku nekako ne bi jeo, zašto mi liči da je otrovno. Ali kad sam krenuo još jedan, ovaj. Kada je kao plastiku da jedem. Ne unosi mi se u organizam. Ništa posebno. Opet ću pljunuti ovo. Ajmo, krokodil. Ida. Ima začina. Prebiberila ga je malo, ali kida krokodil. Jako lepo. Jako lepa piletina. Svinje piletina. Baš je dobro. Ovo je do sad najbolje čudno što sam jeo. U ovom momentu sam negde prestao da jedem baš razne životinje jer je Wuhan eksplodirao na globalnom nivou, pa nisam hteo da budem pokretač još nekog virusa. Kada ste dugo u Aziji, malo vam na nos izađe konstantne nudle i pirinač, jel te, Srbin voli hleb, a i nekad ste toliko gladni da vam se ne rizikuje. Zato su tu poznati svetski lanci restorana u kojima je malo drugačiji menu. Jeste čudan odabir, ali pita sa kukuruzom je zapravo bila okej. Kako bi primamili i lokalno stanovništvo na realno dosta skuplju hranu nego uličnu, i Mac i Burger King imaju obroke sa pirinčem, ali možete i da pretpostavite da je na ulici mnogo bolje i jeftinija hrana, zato se ovde treba držati standardnih burgera. Selimo se u Vijetnam, gde sam prvi put naišao na Jollibee. Jollibee, filipinski lanac restorana, malo je modifikovan, nema baš sve stvari koje inače imaju, ali sad ćemo da vidimo kakva je hrana, nikad nisam jeo. Nice.
testa, evo. Ovo je jedino lepo. Supa. Supa bez veze. Ovo mnogo mi se tu osjeća piletina. Ovdje KFC. Pomplika, šta je još bilo? Pepsi, tako, to je okej. Kako im je pita bila dobra, želeo sam da probam i ovu od Taroa, koji sam često jeo u raznim oblicima, uglavnom kao slatku hranu, ali izgleda da je bila nestašica. Otišao sam u tržni centar da nađem još jedan Jollibee kako bi našao tu pitu od Taroa, ali nemaju ni ovde. Tako da nemaju puno bodova od mene Jollibee, bar ne u Vijetnamu, probat ću nekad na Filipinima. Uvek sam za to da zavirim u svaki kutak nečije kulture kako bi ih bolje upoznao, ali ove životinje, pričam subjektivno, opet bih jeo samo krokodila, možda skakavce, ali klasična azijska hrana je brutalna, ima toliko dobrih jela da nema potrebe jesti baš svašta. Hvala što ste gledali, pratite Van Dometa i na Instagramu za dodatne klipove i slike, pa idemo dalje kroz Aziju.